Razlog je, to je neka sadaka specifična, zato što su ovdje ukopane nevine duše, turbe, bezgrešni. I ovdje kad imaš nijet neki hajr, želju, ubaciš novčić na svaka vrata, proučiš i tako kad čudneš neki glas, ako je pozitivan, bit će ti dobro, ako je negativan, neće baš biti dobro. Moj je razlog jako ličan. Moja svekrva, koja sada ima 94 godine, čitav život je dolazila i na ovaj način pomagala ljudima koji su u potrebi. Kada je prestala izlaziti iz kuće, mene je zamolila da to nastavi. I ja nikad nisam preskočila ni jedan petak. Kad sam došao nekada da studiram u Sarajevo, bilo je uobičajeno kada se krene na ispit da se posjeti turbe 7 braće, da se prouče fatihe i da se zaželi da prođe se kako treba. I od tada je to postalo kao nekakva tradicija, međutim vidim da to praktikuju mnogi ljudi u gradu Sarajevu, da pogotovo petkom kada je vrijeme džume. Postoji tendencija nekih muslimana da je to zabranjeno, ne može se moliti nikom. Ne, mi muslimani se ne molimo, mi se molimo Allahu, a tražimo pomoć od ovih ljudi koji su bliski Allahu, da i on se moli za nas. Iz tog razloga je to potpuno ispravno.